Sad ću ja vama da ispričam kako je meni bilo na rektalnom pregledu. Dođem ja kod doktora, kaže doktor na guzi se. Ozbiljno ti kažem, semnuo mi šupak kod teleskop. A on stavio one rukavice, one što se lepe za kožu. Nemoj, Andrija, molim te. Veruj mi. Pa onda... Ovo je dobro. Kad mi je uvalio ruku u bulju... Pa krenuo da meša cicoru, prijatelja moja. Ma daj, molim. Došao mi do 12 palača. Andrija. Majke mi mile, nemojte se vetiti šta se tu dešavalo. A ja prdnem. Ja prdnem, bato, naduvam doktoru rukavicu. E, Andrija, stvarno pretereš, ajmo ljubav. No, pa on... Pa gde ste bre, ljudi bre? Pa sedite bre, dojci da vam pričam kako mi je bilo na pregledu prostate. Baš bilo zemlje, ovoliku šipkicu, evo ovoliko, mi uvalio u kiklopa. Vrisnuo sam ko...